Dobro jutro, dobrodošli u vlogmas broj 4. Jao, prijatelj, Vanessa i ja idem u crkvu, a ne u onu crkvu gdje mi živimo, nego u Svetog Duha crkvu. Vanessa imaju tamo misu i imaju pripremu za prvu pričest. Tako da mi od ranog jutra sport radimo, jel da, Miki? Jao. Sad pazi, sad koči ovdje, idemo na dole. Stoji nam snijeg danas i sutra. Mada prognoza zna i da prevari. Jo, kako sam se zadihala. Evo ga, prijatelji. Stigli smo u crkvu. Ovo mi je crkva Svetog Duha. Malkice kasnimo, Vanessa nije imala snage da vozi, ali smo napokon stigla, jel da? Eto, parkiraš tu pa onda odemo časom. Odlično. Ajmo, ljubav. Pa, moraš ranije ustati pa ćemo autobusom drugi put da idemo, dobro? Najjednostavnija crkva, ljudi, vidite ovo. Nikakav kičeraj, nikakvo zlato, najjednostavnije. I druga sveća je upaljena. Evo, ljudi, rezervisala sam restoran kineski, pošto, kao što znate, Valentina je 1. decembra imala rođendan i rekla je da će nas voditi na večeru, tako da danas oko 5, pola 6 uveče idemo da papamo Kineze. Ja, mi nikako da stignemo, ljudi, kući, znači ovo, jel da, Vanessa, mama mora da kuva ručak. Evo nas, Vanjice, da te vidi mama kako si lepa. Idemo na večeru. Kako si mi se doterala, mačka? Ne, ne smeš, nemaš da sesti. Evo nas, evo nas, evo nas. Jeste primetili da na jelki nema ovaj lampica? Ne, Migros je zatvoren. Nedeljom je vidi. Pa samo unutra malo. E, sad mora neku seku nazvat. Da vidimo gdje je. Čekaj, Vanessa! Evo ga. Stigli smo, stigli smo. Pazi da ne pukne. A to je malo ladno za dupe, Vanessa. Siđi dole, siđi, Miki, hladno je. Beton, hladno je. Možemo unutra, ajde idemo unutra. Supa je odlična, ljuta. Odlična je supica bila. Evo, stiglo je Valentinino Vanessina. Pečena junetina sa pečenim pirinčem. Od mišla. Ovo je Valentinino. Testo i rindkal. I juneće meso. Ja želim se to šmak sirom.
pečeno testo, crne gljive i junetiće meso. Vanja i Jasin su... Šta je to? Was ist das? Reis, gebratene Reis mit Rindfleisch. Und Sauerteigsoße. Ah, to je pečena pečeni pirinač sa junećem mesom. Evo ga, stigli smo kući. Ljubav, jesi se ti meni najela? Moraš povraćati koliko si se najela. Evo, druga sveća gori, kao što vidite. Lepo nam je dan prošao, jel' tako? Išli smo u crkvu, išli smo, Vanessa je sa drugaricom išla klizaljke da vozi, onda smo išli na večeru i baš nam je lepo bilo, baš smo se lepo proveli, jel' tako, Miki? Tako da, eto, prijatelji, vlogmas broj 4 je za danas završen. Vidimo se sutra. Ne znamo kako će nam dan proći sutra. Nadam se da će biti okej. Uglavnom, hvala vam što nas pratite, što komentarišete, što nas gledate. Pa, vidimo se i čujemo se sutra. Lep pozdrav. Ćao. Kaži čao. Ćao. Lepo to. Subscribe. Subscribe, molim te. Sada!